Pa kod nas ima puno predrasuda što se tiče trudnoće i u praksi najčešće ću vam nabrojati trudnica ne sme da se farba. Trudnica mora stalno da leži. Trudnica mora da jede za dvoje. Trudnica ne sme na depilaciju. I onda ja stvarno u šali kažem, zamislite vi takvu trudnicu koja će 9 meseci da leži, jede za dvoje, ne farba se i ne ide na depilaciju. Tako da, trudnoća je blagosloveno stanje. Tada je žena najlepša i treba najviše da uživa u tom drugom stanju i u tom trenutku svog života. Da se bavi svime što je prija, da ide na određenu fizičku aktivnost, savjetuje se vežbe, zdrava ishrana, izbacivanje slatkiša, šetnje. Znači, to treba da bude neki najaktivniji i najlepši period. A ovo što sam vam rekla, to su zaista najčešće zablude koje to vladaju ovdje i jedna od isto tako čestih zabluda da je bolje da se dete rodi u 7. nego u 8. mjesecu. Da. Ne znam odakle to, ali da znate da je i dan više u materici koristan za bebu. Pa važno je da shvatimo da svi savremeni lekovi vode poreklo iz prirode i sve što danas prave fabrike, nekada davno ili u srednjem veku, neko je pronašao neku travku i shvatio da je dobra za to, a današnja industrija je iz te biljke izdvojila to hemijsko jedinjenje i od njega napravila lek. Na zapadu je trend toga da se trudnoća doživljava prirodno i da sve ove tegobe koje sam vam nabrojala nisu bolest, nego su samo simptom drugog stanja i da to treba pacijentkinja da sebi olakša prirodnim lekovima. Znači, različitim biljnim čajevima, različitim vežbama, različitim aromaterapijskim sredstvima u smislu da određene aromatična ulja pomažu za masažu vrata, za masažu leđa, za kupku, da određena aromatična ulja, ako se stave u aromatičnu lampu, će pomoći da se lakše zaspi, da se pacijent bolje osjeća. I to je zaista istina. I sve više u svetu trend da zdrava, normalna žena i zdrava trudnica ne poseže za hemijom, nego da to drugo stanje provede tako što će da šeta, da se hrani zdravo, da ide na masaže i da uopšte uživa u trudnoći.